To je onaj život gde sam pao i ja, s nevenih daljina, sa očima zvezda i sa suzom mojom, što nesvesno sija i žali od ptica oborenog gnezda. To je onaj život gde sam pao i ja. I ja. Ja! Eksponencionalne funkcije. Matematika je jezik bogova. Ona jedina gleda sam čulo u ovom prolaznom ljudskom svetu. Upipava atome, smanjuje galaksije, ispituje svemir. A ja?
Ja moram da nosim u srednju školu i objašnjavam jer mi glavno kudim kamenja. Kako kamenje? To je vakum! To je tabula raza! Neće mi oni proći godinu ako ne budu bili makar kao Isak Njuti. Oho! Dobar dan! Lena Beša, zašto nisi u školi? Dobar dan, profesore! Dobar dan! Ema, a i koliko znam, danas je subota, nema škole. Lena, Ema, kako god. Subota, molim! Pa šta ako je subota? Matematika je nauka koja ne zna za subotu. Uostalom, šta radiš ovdje kad ne radiš ništa? Ja krenula sam da pronađem! Ma nije bitno koga tražiš. Nije bitno koga tražiš. Pridrži mi ovo. Pošto si ti dobro dete koji ima sve vreme ovog sveta, ostavit ću ti ovu knjigu. I ovu. I ovu. Ova je odlična, a ova je žena. Ali profesore! Nema, vrati mi to. Polako. Kada se jednom zaljubiš u matematiku, nećeš imati vremena da ga prostipaš u prazno. Sve to će biti na testu. Zato sedi da učiš. Matematika, nauka, bogova. YouTube je matematika, nauka, bogova. Matematika. Nema, nema, džabe ti žaklina glasaš. Taman pomisliš, pobedit će Mija. Potrošiš pola penzije, te sačuvaš, te mi izbace. Kad vidiš šta su joj sve rekli, oni zlotvori, oni... Ih, kad eto pobedi onaj mafijaš i oženi moju Miju. Ako ljubi papa Žaklina, nek se vole deca. U moje vreme to nije bilo, tako sve ne zvolite. A što se psuju, a što viču, pre neki dan si pobili, do pola četiri ujutru sam gledala. Juš da se ne rade. E bre, baba, opet pričaš sama sa sobom. Eba, čijeko! Nemoj da se ništa taj lazarni ton. Uđi u kuću, koliko ti knjige još crno dete. Ma bude sada prošao profesor matematike i dao mi sve ovo da nakupčim za ponedeljak. Možeš li da zamisliš? U moje vreme profesor je još i tukao. Pa kad ne znaš, uzmeš šibu, pa se preko prstiju. Pa sam opet nalazi na vreme za svoju baku i deku. A ovo danas niko kod mene dolazi. Niko da me se seti. A mogli bi nekad da pogledamo televiziju zajedno, da vidiš samo kako si svađu, juju! Baba, stvarno nemam vremena da gledam to ispiranje mozga, moram sve ovo da naučim, a krenula sam da pronađeš! Ispiranje mozga, ispiranje mozga! Tako da mi kažeš, meni što sam uvijek bila dužna tebe, što sam te odnegla od kilo mesa, da pitaš kako si baba, bolje te šta? Jo, ona ide u skidnu, umjesto da nauči da pleteš, da malo pomažeš po kući. Još da se izreja, da mi razmišiš ovo klube, možda ti oprostim u uvredu i večeras gledam izbacivanje zajedno, možda će mi izbaciti u nesrećnicu. Matematika, nauka, bogova. Matematika, nauka, bogova. I gde ste astronauti, kakav svemir danas, ovde Mars? Danas lutam ulicama grada u potrazi za avanturicom, zato svi obvezno bacite like, share, subscribe. Da vas vidim kako ludo kličite tu dume, da se raspukne YouTube, da znaju lekcije koje je najveći, najbolji i najuspešniji na ovim prostorima neka. Pršti kešovina! Pare, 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 bon, samo pare! Evo vidimo neku kideru kako prosi na ulici, sva je podrpana, sedi u koncima i kanapima do guše. Vidio sam ove šamatori, verovatno na posle zapali neku logorsku vatricu, da se ugreje malo svojim knjigama. Sada ćemo da im priđemo, nek zagrmi supa da pomogne obedi! Mars? Mars, o moj Bože, pa to si ti, ne mogu da verujem! O moj Bože, dan je užasan, ali konačno sada sve ima smisla. Znaš, ja tebe pratim od kako si počeo da snimaš i želim da se bavim slikarstvom, nisam kao i ti, jer si ti uvek govorio da... Dosta, dosta, dosta. Molim? Cijel dan lutam po gradu po atrazi za kontentom. Mislim, super, što ti mene znaš i sve, ali si mi potrebna da budeš malo od sveta. Da se vratiš u svoju bedačinu, kako bi snimili odličan video, i bit ćeš u mom klipu, zatim nije drago. Kao veliki Mars pomaže devojčici koja prosi. Hashtag foto, šokantno video, nećete verovati, te furice, to se ceni na YouTube sceni, kapiraš?
Ali ja ne prosim. Profesor mi je dao sve ove knjige da naučim za ponedeljak, a baba mi jutra pjela ovo klupko jer sam joj uredila reality. Kažem ti, mislim da je slikarstvo moj poziv, želim da se bavim umetnošću. Ti si mi uzeo i jako mi je drago što tu se sreli. Ja, Kidero, pusti slikarstvo. Mislim, ko još od tada živi, tako ne razumeš. Moraš da budeš ludi dobar. Moraš da dramiš, da grmiš, da kidaš. Da pokazaš ljudima da si sve što oni nisu i ne sme da budu, ako silno žele. Iskreno, jer je Mars uvek iskren. Malo me je bolam što sam nekog inspirisao da misli o slikarstvu, ali... Dajde sam tvoji dolučni poznatom odmah. Budi prosjek danas, ja ti kao pomažem i to kao svi vide. Ako mi na mreža misli gde si ovo kapiraš. Ali ja sam krenula da pronađem! Daj koga tražiš, sam će doći, da znaš. Ajde, ajde, gdećemo. I gde ste astronauti? Mars se vratio. Malo čas sam razgovarao s nekom devojčicom i ona ne zna ko sam ja. Ono cringe, ali ne frke. Sada ćemo da ju priđemo, da ju nabacimo ovu moju kapu na glavu da se ne smrzava. Vidiš što je besna? Garantuje da. Opa, opa, bežanija! YouTube je najbolji, YouTube je najbolji. YouTube je najbolji, YouTube je matematika. Ema! Gospode Bože, Ema! Imam jako loš dan, mama. Da će tebi loš dan, pa ga nećeš poneti sa sobom. Ima je loš dan u kući. Brukaš me, Ema. Treba da ovuda prođe neki moj klijent, pa ti majka više nikada ne bude advokat. Ako to želiš, ne, slobodno mi reci. Ne, mama, ne želim to, samo sam krenula da pronađem. Šta da pronađeš tako raščupana ti knjigama i koncima? Sam ti ja 1000 puta rekla da sam strašno zauzeta i da ne mogu da mislim na tebe u svakom trenutku. Ja kad spremam slučaj, stojim na sud, da branim svoje klijente. Mene! Niko ne vidi u strašnom zdanju. Nema šta da tražim. Tako obučena, ispred kuće. Naravno ne naše. Šta će reći komšija, ako će nam se svi smeju? Ko ti je rekao da ta babina šali ga u kombinaciji s onom drečevom kapom? Uostalom, zar ti ne trebaš da se pripremaš? Da jednom postaneš advokat. Zar ne želiš da budeš svoja majka? Reci mi. Ajde, Ema, reci mi. Ajde, reci mi odmah. Ema, reci mi odmah. Ema, reci mi. Ema, reci mi. Reci mi. Ema, reci mi. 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 Matematiku godinama, zvaću direktora, zvaću ti roditelje, mene moraš da slušaš, jel me razumeš? Tu! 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 E pa to je moja stolica! Ne, to je moja! Ovo je moja! Ne, to je ovo! Ma, možda i ne! Tu!
Ne mogu da verujem da opet moram da zovem roditelja mene. Bože, sad ja to svađu. Halo, dobro večer, dobro profesor matematike, vaše čerke. Veoma da vas obavite, ne vaša čerka. Ponovo dobila, rod na koji, među jedinicu. Stvarno se trudim. Trudim se kao najbolji profesor matematike u školi. Vaša čerka ima prolaz u ocenu. Ali vaša čerka, odbija, ne nauči. Bilo, kako je načinu. Bilo, kako je razlama, što je u školi. Stvarno se trudim. Stvarno, ali vaša čerka odbija da nauči, bilo šta. Razumem da ste zavutiti, sve razumem, ali jedan minut bez da ste vašu čerku nemo i mnogo je popravio sve to. Stvarno se trudim, stvarno, ali ne mogu da razumem da nemate vremena za sopstveno dete. Na mrežama smo zajedno sami. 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 Slušajte me sad šta imam da vam kažem. Slušajte me pažljivo. Nažalost, zaboravim na majku.
stvarno novac, a on ne može da kupi one stvari koje su mi zaista i potrebne. Kada pogledam u sebe, negde iza oka i iza ogledala, shvatit ćemo šta je to što stvarno želimo i koji je pravi put da te snove ostvarimo. Moramo stalno da budemo budni i slušamo šta želi naše srce. Ja sam se pronašla. Evo me na svetlu. A vi, da li ste se i vi pronašli ili ste i dalje